Майка твоя. А тата де я чакала стаму? Тут я майчица твоя. Srce male. Ajde, da vidim šta ćeš, da ćeš, ajde. Sam hodaj, da vidim. Još nije sigurno. Viš kako Vuda hoda, Vuda smeo, Vuda mu je čudno, ovi s nami. Vidi! Jezik. Ali Ana ga stvarno čuvala za medalj, svaka je čast. Gledaj sad. Ajde ovdje, ovdje ti je lakše, da vidim kako hodaš. Viš kako sede na prednje noge. Kako se kliza. Dođi. Dođi, dađi, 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 repiću, mali, lepi, dobri. Vidi jokice lepe kakve imaš. Juj, lijepo, joj, srce. Srce jedno. Kolane malo. Kako bi moja Blanki tebe voljela, igrala se s tobom. Jeste. Nećemo ti, bebu, ni. Srce malo, vidi, vidi, ti je repić mali, ti je mala glava pametna, ti je mala glavica i srce. Igra bi se, vidi. Uznemirila se, vidiš? Nije, nije. Nećemo ti bebu tvoju, ne boj se. Vrati tamo, nemoj se. Ne boj se, nećemo bebu tvoju. Nećemo bebu. Vrati. Evo je beba, ne boj se. Evo beba. Evo beba tvoja. Ne boj se. Pazi da sam... Evo beba. Tu je beba, majka je to, brine za svoju bebu. Što ako stavlja kao glavu da ga pomeri? Ti viš kako ga kupa, vidi? To je majka. Žao mi za ona dva osta. Ono bela bila isto... Vidi viš kako ga kupa, vidi, vidi. Da, joj fuj. Ono bela bila isto ako mama. Ono, bože, muško bela.